Najgledanija domaća serija. Svakinja, molim te, reci mi da nismo. Sad si mi pogodila ime. Cela nedelja na jednom mestu. On je sad ladno počeo da krade. Pa Aleksa nije lopov. Prestani da ga braniš. Pomislit ću da ti se sviđa. Pogledajte sve epizode iz prošle nedelje. A vreme je da se odlučiš. Ona seljančica ili ja? Znaš što me zoveš i seljančice? U jednom dahu. A što tako da te zovem? Pa zato što me tako već zoveš sa nekim. Igra sudbine. Tebe tražim. Serijski maraton. 4 prošlonedeljne epizode. Ponedeljak u 20. Premijerne epizode od utorka do petka u 21.